Šta rebalans budžeta govori o politikama vlasti, energetskoj, socijalnoj, ekološkoj, evropskoj? O tome razgovaram sa gostom Dnevnika, prvi put posle dugo vremena u medijima, bivšim poslanikom, a redovnim profesorom Fakulteta političkih nauka, Dušanom Pavlovićem. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dobroveče. Čemu ovaj rebalans? Kako ste vi? Jeste vi tu primetili neke nove javne politike, nešto što će sada vlast da radi do kraja ove godine? Da, rebalans se planira iz tri razloga. Prvo je, ima više para u budžetu zbog inflacije, veće su prihodi, jel, nominalno. Onda ima dosta dugova koje treba pokriti kod ovih energetskih javnih preduzeća, kao što je EPS i Srbija Gas. I treće, ono što je zapravo možda, da kažem, najinteresantnije, ima i nekih novih javnih politika kojih nije bilo ranije u budžetu. Dakle, deli se ponovo novac mladima, povećane su naknade za majke sa decom, za prvo dete, za drugo, za treće. I još nekih politika, dakle, ima čitavo jedno novo ministarstvo koje je dobilo jako puno para za javne investicije. Ako se sećate, kada je usvojan ovaj inicijalni budžet prošle godine, dakle pre negde godinu dana, te su politike zapravo odmah najavljene nekoliko dana nakon što je taj budžet usvojen. I sad se zapravo to realizuje. Demografska, turistička, omladinska politika. Da, pa vidite tu. Pa, dakle, ajde da kažem ovako, mislim da je dosta interesantna ta omladinska politika, gde se sada mladima između 16 i 29 godina nudi ponovo neki novčani iznos. Mislim da je vladajuća stranka ili vladajuća koalicija posebno targetira sada tu mladu populaciju. Ona se čini najmanje zainteresovanom za politička pitanja i mislim da sad kroz te mere pokušava da se napravi jedno novo biračko telo. Veliki broj mladih ljudi ne samo da je zainteresovan, nego i odlazi, traži način da ode iz zemlje. To su neki pokušaj kako da se to biračko telo privuče nekako sebi. Dakle, ove, da kažem, demografske naknade su takođe neka vrsta pokušaja da se dosta negativan trend koji se primećuje svuda u regionu takođe zaustavi, da se, da kažem, roditelji motivišu da imaju više dece, da prave decu uopšte. Tako da to su neke stvari koje su vezane za dosta negativne trendove, dakle ta nezainteresovanost mladih ljudi, odlazak mladih ljudi iz regiona, neki do duše idu iz zemlje, iz jednog zemlje regiona u neku drugu, ali neki odlaze potpuno, dakle, napuštaju. Dakle, videli smo popis u Hrvatskoj od pre nekoliko meseci, kakvi su rezultati, neće biti mnogo drugačiji niko od nas. Šta vi čitate iz rebalansa budžeta uopšte o socijalnoj politici vlade? Mi smo čuli da će biti povećanja penzija. Da, vidite, ja bih počeo prvo da kažem nešto o ovoj energetskoj, pošto ona je vezana za to. Dakle, ovi gubici koji se planiraju za Srbija Gas i EPS, oni su nastali tako, između ostalog, ali velikim delom tako, što i jedno i drugo preduzeće moraju da kupuju gas i struju na međunarodnom tržištu. Cene su sada zbog međunarodnih okolnosti otišle u nebo, a moraju da ih prodaju ovde po, da kažem, subvencionisanim ili nižim cenama. I to su, dakle, te razlike koje su proizvale gubitke. I sada to država mora da nadoknađuje. Ali bi neko rekao sad da abolirate ovo loše rukovodstvo? Ne, rekao sam jednim delom. Dakle, što se tiče EPS-a, tu je velikim delom problem i loše rukovodstvo, što je posebno pitanje o kome se već duže od 10 godina samo priča, ali se ništa ne radi. Dakle, EPS je nekada bio neto izvoznik struje, dakle, bila je jedna od najjačih preduzeća u regionu, sada je postao uvoznik struje, ali to sada stvara posebne probleme i na spoljno-trgovačkom računu i tako dalje. Ali, dakle, šta je poenta? Ove cene su niske zbog toga što vlada preko ova dva preduzeća vodi socijalnu politiku. Dakle, svi sada plaćaju te niske cene zato što velikom broju ljudi su neophodne tako niske cene da bi mogli da prežive. Ali neki ljudi koji bi mogli da plate više cene, i oni ih plaćaju, te niske cene. E sad, koji je način, jedan od načina da se to reši? Pa pre dve godine donesen je zakon o socijalnim kartama, čiji je cilj bio da se napravi, dakle, da se skenira situacija, da se vidi kojim ljudima su zaista potrebne neke socijalna pomoć,
koji su to ljudi ili domaćinstva koje bi trebalo da plaćaju recimo manju struju, da plaćaju jeftiniji gas, a koji mogu da plaćaju po komercijalnoj ceni. Ali o socijalnim kartama se priča ne samo u poslednje godine, ali donese zakon. Nego da. Da, šta mislite, da. Zašto se to ne sprovodi? Ne znam, ne bi znao, verovatno jednim delom zbog toga što možda nema dovoljno, da kažem, stručnosti u vladi da se to uradi sve do kraja. Drugim delom možda i zbog toga što se time još uvek onda omogućuje da država dekretom određuje ko može, ko ne može da dobije, kakve su cene i tako dalje. Ali to bi recimo jedna stvar bila koja bi mogla da reši ovaj energetski problem. Dakle, dobijaju popust ili tu subvencionisanu cenu samo ona domaćinstva kojima to zaista treba, drugi plaćaju komercijalnu cenu. Dobro. Ajmo na ekološku politiku. Jeste primetili da ministarstvo je znatno dobilo niži budžet? Da, to je recimo jedna stvar o kojoj ja mislim treba da se priča zbog toga što su te ekološke teme u zadnjih godinu dana veoma popularne, veoma prisutne u javnosti. Dakle, ja sam onda pravio, upoređivo sam onaj inicijalni budžet iz pre godinu dana sa ovim ovde. Ministarstvo za ekološko je dobilo osetno manje para. 1,3 milijarde dinara. Tako je, ali to je smanjeno sad ću vam reći, dakle, smanjeno je sa, znači, sa 15, ja sad u milijardama, u dinarima računam, sa 15,4 na 14. Znači, milijarda dinara je manje. Se pogleda šta je sve tu smanjeno. Smanjeno, dakle, smanjenje zagađenja vazduha je smanjeno, dakle, novac koji treba da se da. Nabavka, zamena, rekonstrukcija, sanacija, kotlarnica, zagrejanje, smanjen novac. Pošumljavanje, novac za pošumljavanje. I ono možda što je najvažnije ovde, dakle, sanacija i zatvaranje nesanitarnih deponija. Pazite, sa 350 na 60 miliona smanjeno. Jedina stavka koja je povećana je kupovina vozila koje su, da kažem, energetski... A to su subvencije za elektronska vozila. Povećane su, to je svakako dobra mera, iako više ide u korist ljudima koji su malo bogatijem, da kažem, ovom... Dobro, ima li promjena kada je reč o evropskoj politici? Da, i tu je također, tu vidimo također da je dosta smanjeno, ja mislim, sa 1,8 1,18 milijardi na 0,85. Najveći deo koji sam ja uspio da nađem jeste programi koji su smanjeni, je efektivno korištenje predpristupnih fondova i razvojne pomoći. Šta to vama govori? Pa to znači da će se verovatno da je u ove godine, da su mnogi neki programi koji su bili planirani da se urade, nisu urađeni, pa je onda taj novac prebačen verovatno na neko drugo mesto. Ne verujem da sad, znači, za ovih mesec i po dana može da se uradi nešto konkretnije, ali verovatno je, dakle, osetno je došlo do usporavanja evrointegracija i to pokazuju ove brojke. A čini mi se da je Fiskalni savet pohvalio to što se nastavlja sa kapitalnim ulaganjima. Da, to je dobro, međutim, to novo ministarstvo za kapital, ili za javne ulaganja, kako se zove, koje je napravljeno, sad ono otvara neke nove probleme. Dakle, dobro je da su javne investicije, mislim, skoro između 6 i 7%, zavisi kako se računa, bruto društvenog proizvoda. Međutim, vidite, to ministarstvo, ono je veoma netransparentno. Dakle, ono je skoro u budžetu prikazano kao BIA, koja se pojavljuje u jednom redu samo. Dakle, ovo ministarstvo se pojavljuje u nekoliko redova. Svi ti projekti koji su planirani, dakle, ne zna se zapravo koji su. Mi samo možemo da nagađamo koji su to projekti. Možda ne bi bilo loše, recimo, da to ministarstvo ima pravo, recimo, da samostalno objavi neke detalje o tome koji se projekti planiraju, pa recimo da tako vidimo, jel? Dakle, transparentnost je jedna od stvari koje se u budžetu, s kojim se borimo u budžetu već jako dugo, još uvek ta pitanja nisu rešena. Je li to da ako nisu rešena, može da se podvede pod naslov vaše knjige koju ste svojevremeno pisali, Mašina za pranje para, a vi ste tada pisali o svom iskustvu rada u ministarstvu. Da, nije za pranje, nego za rasipanje para. Za rasipanje. To je, znači, jedna od stvari o kojoj bi trebalo se razgovara. Dakle, kada se ne vidi na što se pare troše, onda jedan deo može da ode u nekom pravcu koji ne bi trebalo da ode. Znači, dobro je da se puno ulaže u javne investicije, ali trebalo bi da se odmah zna koje su to investicije i da se na kraju, kada se one, pogotovo kada se one sprovedu, da se vide nekakvi završni računi koliko je na to potrošeno para i da se vidi da li je ta cena koja je plaćena za njih, da li je to realna tržišna cena ili ne. Pratite li raspravu? Da, pratim. Gledao sam ova dva dana, najveći deo. Kako vam to izgleda?
Pa izgleda ovako na momente, kako bi rekao, poslanici se drže teme, onda jedan veliki deo odu u neke druge teme. A to je, mislim, da opet da kažem, jedna karakteristika koja se primećuje dosta dugo u toj skupštini. Ne može proći ovaj razgovor bez ove teme. Da li ovo vaše pojavljivanje znači povratak u medije? Dugo niste bili u medijima, 4 godine? Pa ne verujem da će ikada biti kao nekad. Ja sam se jedno vreme jako puno pojavljivo. Dakle, pre nego što sam počeo se bavim politikom, mislim da ima puno mlađih ljudi i na mom fakultetu i na drugim mestima koji mislim da treba da dobiju više prostora. Ali kad kažete ne verujem da će biti kao nekad, je li to znači da ne planirate da se više nikad politički angažujete? Pa sumnjam da će to biti moguće. Hvala vam lepo što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je Dušan Pavlović.